odlučili smo da se prijavimo najviše s toga da osetim neko novo iskustvo, jer smo i relativno mladi band, krenuli smo na ulici pre 2 godine da sviramo i ovo nam je bila stvarno prava avantura. Da, i nismo bili nikad u Hrvatskoj i tako i kao zašto da ne, ok, da. Avantura, iskustvo nije nas ono mnogo brinulo da ćemo proći ili ne, već više ajde da probamo nešto novo. Pa da, pa da. I stvarno se ispostavilo kao jako dobro. Jeste. Pripremno za nastup se krenulo u subotu, kad smo trebali da imamo... U stvari ovako, prvo, audicija je bila u ponedeljak. A pripreme su krenule u subotu. E, subota pre ponedeljak. Tako je. Odrli smo za Beograd i gledali smo u oblake. I nešto se slutilo na nevolju, ali ipak idemo, a tada smo trebali da učestvovali na jednom festivalu tamo u Beogradu. Gde nakon upropaštenog festivala... Festival, izvinjam se što prije, trebao da bude na Kalemegdanu, na otvorenom. Kao kiša kao iz kabla. Na otvorenom, da. I onda se pomerio koncert za sutradan, gde smo ostavili to večer kod nekih prijatelja u Beogradu. Ja sam legao u 11 za spavan, budim se u 7, pogledam na terasu, a gospodin Gile i dalje budan, uživa tu. I ja se iznerviram, vratim se opet da spavam, pa sam onda spavao da neki pola 11, tako sam ja spavao nekih dobrih 11:30. Valjda se još jednom budi isto, pogledam i dalje na terasi, pa čoveče, dobro, sviramo večeras. Okay. I onda smo imali tu svirku nedelje večer, gde smo nakon svirke 7 pola. Svirka je krenula negde u 7 uveče do nekih pola 9, tako? I onda smo išli za Novi Sad po pasoši po opremu, gde smo onda krenuli za Zagreb, stigli u 4 ujutru u Zagreb i u 7 ujutru bili u studiju. Tako smo mi... 8. Tako smo cijel dan bili zombi. Dobro je što smo imali dovoljno snage uopšte za audiciju. Na kraju, ali eto, dobro nam je bilo pripremu. Upravo zbog tog umora i svega, ta pozornica nam je dala neki adrenalin i onako neki boost. Kao kad smo videli kog Bino i ono, ekipa je bila super i oko nas se baš dobro pobrinuli onako i kao imati klope i da popijete ćete kafu i tako. Tonska je bila proba super. Ekipa koja radi ton isto sjajna, zvuk bio i onda nas je to sve ono, podiglo, tako da osjećali smo se kao smo spavali celu noć. Ja stvarno bio predivan da se kada je krenula sve. Jeste, da. Pogledali smo kako najviše bili. Jesmo. Kad smo dobili Zlatni gum, čoveče, mene je to toliko iznenadilo. Cijela svirka, te dve pesme koje smo otvorili, smo toliko uživali u njima, ali ipak na kraju smo malo bili uplašeni iz razloga da ćemo proći, jer nećemo proći. I stvarno jedan trenutak sam pomislio, to je to, vraćamo se za Novi Sad pred nekrupom. Gde je onda još kada je usledio Zlatni gum, mi je samo taj Zlatni gum bio šlag na tortu cijelog nastupa koji smo imali. I uopšte ne samo nastupa, nego i svog dosadašnjeg rada sa svojim bandom koji... Da, velika radost i onako, wow, idemo dalje, super, stvarno i onako malo stanje šoka dok smo ono od par sekundi da skontali šta se dešava oko nas. I veliko uzbuđenje, po koja suzica. Nećemo to. Sljedeći polufinalni nastup, imamo odabir neke 3 pesme, od koje su 2 kaveri, a jedna je autorska. Pa ćemo odlučiti još do polufinala šta ćemo tačno da izvedemo. Savjetićemo imati vjerovatno sebi producenata. Pa tako je. Svakako da ti ljudi imaju mnogo više iskustva u ovakvoj vrsti šova, ono su na nas, budući da smo mi najviše ulični bend i nastupani po vinama, ali ovakva vina je stvarno specifična i eto, tako da, u svakom slučaju da ćemo sve sve. Da bude ono misteriozno, onako, znači sad pripremite na sljedeći nastup, mislim da će vam se svijetiti. Svijet će vam se svakako. Ja sam jako loš u organizaciji, stoga on organizuje sve stvari, kod njega je zapisna knjiga, lepo piše tačno koje je, kada svirka, gde se ide, koliko treba da onda i tako da. Dobro, a u manti talenat matematika,
to ga ja rekao. A on je bolji u matematici, tako da ono, vučemo jedan drugog i tako. No. On meni matematiku, ja s organizacijom i tako. I možda ako me jedan talent, ne znam, da vozim auto, ali možda to i nijedan talent nisam i pokušao. Pa budući da je završio saobraćajnu školu, trebao bi da zna da vozi auto, ali okej. Okay. A tvoj antitalent, meni? Pa ne znam da pevam, a voleo bih da naučim. Pa naučit ćemo, naučit ćemo da pevamo. E možda, ako prođemo polufinale, finale peva Daniel, možda. Ja mislim da to skoro dogovor, jel? Može. Autotune žive, autotune. Nema autotune, idemo rola. Nećemo ti dati mikrofon, da bi se tamo, pa ko te čuje, čuo. Okej, dobro. Pa ja ih imam više, zapravo, što se tiče muzike, to bi bio ovaj Paco de Lucia. Što se tiče generalno ovaj života, Nik Vujičić. I to je to. Ovaj, imam ih još, ali sad da ih navodim, nema potrebe. Ti? Meni je, ja se krenuo svirao sa svojim tatom i ja sam njega stalno gledao tako. Ja. On je fantastičan i on mi je bio uzor kad sam bio mali, kasnije nisam ni tražio neke uzore. Više tražim uzore među prijateljima sada nego što ih tražim u nekim idolima. A Čale mi je postao neki idol koji je, eto, ja znao da svira dok sam ja uz njega uberao neke bombuse i pokušava. Eto da je tako. Ja te razumim. Izvolite, gospodin. Koji su vaši uzori u životu? Nick Slaughter. Dobro. Ko još? Don Jeremy. On je dobar komunikar, harmonikaš, kako sam čuo. Jeste. Tako jest. Ukucite, molim vas. Mislim da ne morate. Ima album čoveče, fantastično. Odi, ne, stvarno, ima još kogu ste harmonike. No, no. Samo što sad ga čeka zatvore. ali nije po tom uzor, uzor je po kako morate. Molim te, nemoj ti pričaš mom uzoru. Dobro, dobro. Imam ja svoje razloge. Strahinja, Daniel, Gile. Želimo vam do polufinala, sve najbolje. Šta ne želim, ne želim ništa. Sve najbolje. Da, ovdje je The Bad Week, pozdravljamo sve gledatelje Nove TV, molim vas pratite Super Talent, vidimo se u polufinalu. Ćao. Pozdravljamo.